Ona je dosadna. Ona je svuda. Ona smrdi. Verujemo da znate o kome pričamo. Ona je Smrdibuba. Ona je glavna zvezda trenutno u Srbiji, a kada je neko zvezda, mi ga intervjuišemo. Smrdibubo, kako si? Pa dobro sam, dobro sam. Mislim, ide nekako, hvala. Znamo da si prezauzeta ovih dana, pa imamo samo jedno aktuelno pitanje. Da li ideš na Brenin koncert? Molim? Ne. Nećemo baš u arenu, ali ja i porodica sa tatine strane ćemo biti ispred svakako. Zujećemo po kraju. Vidimo se onda ispred. Mi ćemo prenositi koncert. Ni ostale poznate ličnosti nisu pošteđene poseta ovih dosadnih insekata. Je, stvarno je najezda. Ima ih puno, jako su dosadne i u sobama ih ima i u kuhinji kod mene, tako da nadam se će sad proći, ona valjda svojim toplim vremenom će da odu. Ali Ivana je našla rešenje. Uglavnom je uhvatim ono i izbacim kroz prozor. Tako nešto, ako se baš desi da sam ubila, ubila sam je, šta da se radi. Ne mogu više da zadržim bol. Uz malo toalet papira i smeha problem je rešen, a njihov smrad se ne zaboravlja. Kogod je to doživeo, zna. Jesam, par puta sam se zeznao isto tako, ali eto sad znam za caku, znam foru, uzmem malo toalet papira i uvatim ga i izbacim kroz prozor. Nisam još imala iskustvo sa tim smradom, za sad samo su ovako dosadne. Ima onih koji kažu da su zelene bubice bezopasne. Ja sam danas nešto pročitao da je staro verovanje da kad ti uđe smrdljivi Martin, odnosno Smrdibuba u stan, da to donosi pare. Pa tako da očekujem da je ovaj loto dobitak moj. Malo pre nego što ste došli ovde na krov, ja sam rekao da ima tih smrdljivih Martina sve više i više. E sad, on je benigna buba, on nije niti nešto sad, jedino koga pojedeš, ne znam koje su posljedice, ali nije on, ja ga uvek uvatim, čak ja ni ne ubijam, uvatim ga, izbacim ga kroz prozor, on zuji po stanu, udara po zidovima i ostalim elementima kućnim, tako da ljudima savjetujem da se samo ne plaše, on ružno izgleda i smrdi, ali bezopasno zapravo ako ga ne progutaš ili nemam pojma šta. Ima i onih koji misle drugačije. Sve što smrdi me nervira, ničega se ne bojim. Na ovom belom dunjaluku osim insekata. Znači, da li je meda, da li je tigar, da li je lav, da li je, ne znam što god, bilo šta što gmiže i gamiže, ne podnosim. Moje ženske bubice. A do nekih ove napasti nisu ni stigle. Ne znam, nisam bila u Beogradu, verovatno zbog toga. Pa smo je pitali, pošto nas baš zanima, gde to nema Smrdibuba? Ma nema Švajcarska. Austrija, Nemačka, Švajcarska, Bosna, Hrvatska. Eto, Evropska unija je pošteđena i Bosna, a negde ih ima na pretek. Pa šta će jadne životinje, deće, šta će? I one su tu pale s neba, ne mogu da se snađu. Stvarno me ne nerviraju. Ima ih velika količina na mojoj terasi, mnoge su uginule i baš mi žao, šta će jadne bubice. Ja sam dete sa sela, mislim, navikla sam na bube, mrave, gmizavce i tako dalje. Došle su mi moje bube. Da se ne lažemo, ne možemo da ih pobedimo, morat ćemo da naučimo da živimo u miru sa njima. Ili ćuti ili beži, došle su mi moje bube.